Srbija ne sme ni da razmatra uvođenje bilo kakvih sankcija Ruskoj federaciji. Ne smemo dozvoliti da nas zapadne zemlje, Evropska unija i NATO svrstavaju u bilo kakav front protiv Rusije. Rusija je naš tradicionalni i istorijski saveznik. Srbi i Rusi su dva bratska naroda. I moralna je obaveza srpskog naroda da podrži Rusiju u ovoj borbi za slobodu, kao što je Rusija uvek podržavala nas.